Evo šta je, šta je? Dobroveče. Znate šta? Mi snimamo film, ja sam Božidar Mandić, književnik. Porodica Bistri Potok, možda ste čuli, možda niste, komuna. Porodica Bistri Potok, niste čuli. Dobroveče, stani, ej! Sve poznajemo ovde, svako drvo i tako dalje, jer 45 godina stopiram, to je staž, pristojan. I mislim da i stabla mene poznaju. Stopirao sam na kraju Nove Pazove, prema Beogradu. Vraćao sam se iz Novog Sada i tu nije baš dobro za stopiranje, zato što odmah je tu Batajnica, vojni aerodrom i ljudi baš ne vole da se zaustavljaju. Ali mislio sam, na domak sam metropole, ajde, imam malo prava i da čekam duže. Međutim, vrlo brzo stao je jedan crni Audi. Ja sam ušao, seo sam i čim sam seo, rekao sam prijatelju, nemojte da brinete, ne bih nikakvo zlo učinio. I on je već krenuo. I posle 20 metara stane i kaže, marš napolje! Rekao, što niste razumeli? Marš napolje! Rekao, niste razumeli? Ja sam rekao, ne bi nikakvo zlo učinio. Kaže, dobro sam ja čuo šta si ti rekao. Ali kakav si ti čovek kad ne bi učinio zlo? I marš napolje! Inače, ovde ja počinjem kad idem za šumu. Ovo je Petlovo brdo. I tu se nekako osjećam, 30 godina sam odavde započinjao misiju povratka i jako se radujem da se vratim u šumu. A sad imam i nova mesta, tako da menjam, jer ponekad kao da isprazniš ono mesto koje si koristio i moraš da nađeš novo. Dva čoveka koja se slučajno sretnu mogu da osmisle život. Jedan veliki derviš, Abu Said, kaže, kad sretneš čoveka, spašen si. Tako da, lepa vremena u teškom dobu. Na 150-200 metara osetim da li će mi stati čovek, jer jako ga gledam kroz šofer šajbnu u oči, pomalo mu otvorim savest i osjećam kako spušta gas mašini, daje desni žmigavac. Ja se naravno uvek obradujem, uskačem u kabinu i započinje storija, započinje priča susreta dva čoveka koji već posle minut, dva postaju bliski. Lepo je što ljudi staju i lepo je što postoje još mali broj ljudi koji stopira, jer tako treba održati tu ideju stopa. Možda će uskoro doći ponovo neko romantičarsko doba, ali romantičarsko, civilizacijsko, u koje će mladi poželeti da se oslobode brzine, kompjutera, elektronske ovisnosti i da se predaju vremenu, bezbrižnosti i da imaju nadu da ispred njih postoji perspektiva. Treba naravno i sreće, ali i neka vrsta tog unutrašnjeg magijskog glasa koji ti kaže stani tu. I ovo je uobičajeno drugo mesto na kojem ja stopiram. Jako je lepo proširenje, znači može da se zaustavi i iz daljine te vide. I ono što mene već raduje, to je da sam još 80 km i u svom domu. Pripremam se za predstavu Intima. Igrali smo je svega 4 puta. Sad ćemo igrati prvi put u Brezovici, jednu skraćenu verziju. Moram da se umijem. Malo me popustilo, jako sam jeo, ručao. Sad ću jako teško igrati, ali nema veze. Idem da popijem gutljaj dva vina i igrat ću bolje, vidjet ćete. Evo ga, opa. Uf.
Sad sam bolji. Gledat ćete prestao, neću biti loš. Reci, molim te, jebo te, nisi normalna. Samo reci, moja pička, vi mene, ja ti nešto. Ej, bogataši, kurče, vi ste naši. Ej, bogataši. On je sam došao, sleteo. Kako je on uspio da iskomunicira s ljudima, ali on je nekako uspio da uhvati taj neki voz i stigao je u Oslo i ovaj... Ne znam, sa Boškom on ima tu neku sreću. Mislim, sreću i ljudi ne mora da zna engleski, ali ljudi ga nekako razumeju, obraćaju mu se. Tako nekako on funkcioniše. I onda smo, on je održao performans, bila je puna sala na Akademiji u Oslu, bilo je prelepo. Mi smo sedeli na jednoj klupici i on me pitao, kaže, Marija, kao, što je tamo u onoj sobi, znaš? Ja kao, ne znam, neka ostava nešto. Kaže, meni kao, a što misliš, mogu tamo da idem da prdnem? Kaže, mnogo mi se prdi. I on je otišao tamo i dolazi meni ova drugarica kao, pa gde je Boško? Kao, kaže, ja kažem, otišao za čas kao do one prostorije tamo. A ona kao, da, sigurno mu treba da izmeditira, kao, znaš, pred nastup. Ja kažem, ne, otišao da prdne. Darko. Opa, pardon. Understand? Uzmi što ovid, uzmi ovaj i za 10 minuta, otprilike, tekst. Ajmo tekst. Ajde. Gospode Bože, ako sam grehovan, ne ostavljene se. Vidi, ja ću ovo improvizu, neću ja zapamtiti. Jel možete samo da ponovite kako ide? Ajde, da, jer imamo neke nedoumice. I vidi, ne, imaš? Ja imam. Ajde ovako. Pa imam. Okay. Izlazim, to znamo. Okay. Sporo. Zamoljen sam da najavim predstavu. Porodice Bistrih potoka, 4628. izvođenje, predstava se zove Intima. Čim sam ušao, šofer je rekao, u razeru ne znam ni ko si ni šta si, ali umirem od bola. Ja sam odmah rekao da te nije prevarila žena, kaže, jeste, otkud znaš? Rekao, znaš šta, to je opšte mesto i tako dalje. Ali ajde da porazgovaramo, šta ti se desilo? Pa kaže, znaš, evo, stvarno mi se srce cepa. Pre mesec i po dana sedeo sam u jednoj kafani u Valjevu i sa jednim poznanikom, koga ni ne poznajem tako dobro, pio pivo i reč ovamo, reč onamo. On mi počeo da se hvali kako jebe jednu ženu i počeo da mi opisuje tu ženu, čime se ona bavi, pa još više suzio i kaže, meni, znaš, to je ona prodavnica, ona tu radi, trgovac je tekstilom. Ja sam tad pitao, tako mi je rekao šofer, kako se zove, rekao je Jelena. Pa to je moja žena. Evo, 45. dan, ne mogu da spavam. Umirem od bolova i tako dalje. Ne znam šta da radim. Hoću da se razvedem, ali imamo dvoje dece. Ja sam odmah rekao, e, burazeru, molim te, nemoj da se razvedeš. Uf, nema ko to nije proživeo. Znaš ti koliko je mene žena prevarilo, koliko me je povredilo. I evo, opet živ sam. Sve sam uspeo da izdržim. Emocije se vrate, rehabilituj. Ajde, molim te, nemoj samo da razbijaš porodicu. Pitam ja, jel je ti voliš? Kaže, volim je, stvarno je volim. Rekao, molim te, nemoj, ti mene ne poznaješ, ja tebe ne poznajem. Ajde, mlađi si od mene, obećaj mi da nećeš rasturati bar godin, dve dana, pa onda ćeš videti šta da uradiš i tako dalje. Došli smo do Orlovače, ja sam izlazio iz kabine, on je istrčao, zagrlio me je, zaplakao se i tako smo se rastali. Kad me baš ne ide stop, isto imam jednu magiju, nađem kamen i onda napravim meandričnu liniju. Znači, ovo su ženski oblici. Moram da do zemlje izdržim. Moram da urežem i u zemlju, jer autostop je iz ženskog principa. I da uzmem i da bacim kamen sebi iza glave.
jednog leta. Krenuli smo, pošto obično idemo sa zelenjaka i lovimo 56-icu koja nas voza skroz do kraja Petlovog brda i onda tu stopiramo. Dolazimo na stanicu, ali Boška, neka žena, nešto... Vrlo je lepa bila. Pa jeste i kaže, hoćete da sednete... Bila ljubomorna. Hoćete da sednete sa mnom i ulazimo u bus, Boška odlazi s njom, sede na prednja vrata, ja ostajem sama i sedim tako na sredine autobusa, okej, sići ću na zadnju pa ćemo ići dalje. Međutim, u tom trenutku dolazi monah, znači monaško delo, sve kapa, seda pored mene i kaže... Izvinite, je li vam teška ta torba? Ja kažem, pa nije, ali dajte meni, ja ću je držati. I uzima torbu monah i sad mi razgovaramo. On me pita kako sam, šta radim. I ovako mene on sve vreme drži za ruku, ali to zaista nema nikakvu seksualnu konotaciju. S njegove strane. I on ovako razgovaramo. Ali izvadio je ovaj, gibanicu. Posle. Prvo smo se samo držali za ruku. Ja pitam gde idemo mi. Ja kažem kako sa mojim prijateljem koji tamo sedi sa nekom nepoznatom ženom. Idemo da stopiramo do rudnika gde on živi. On kaže divno i ja idem do Čačka. Ako želite možemo da stopiramo zajedno. Kaže, znaš šta, ne brinite mene kad god vidu ovoj monaškoj uniformi, svi staju. I nas troje silazimo. Ali čekaj, pre toga je gibanica. Nije. Dobro, okej. Posle kad smo se već družili. Jer ja sam se okrenut i nju. I onda se upoznajemo i krećemo da stopiramo. Kako se on zove? On se zove Haralampije. A kako ga mi odmah zovemo? A Boško ga odmah zove Hariška. Hariška? E, Hariška, brate, gde si Hariška? Brate. I čovek stvarno, kako smo, kako, u stvari on stavlja prst, a pritom uzima moju torbu, Boško. Moj ranac, da, Boško, i svoj ranac. I sve nosi on. I sve on nosi. Da. Inače je 190. Da, da. I on stopira, odmah staje tip, upada Boško na prednje sedište, Hariška i ja na zadnje sedište. I Hariška i dalje mene drži za ruku. Za ruku je Boško drži. Kaže, Hariška, kako si, šta ima u duhovnosti, ajde da te oženim. Ajde te oženim za Dragana. Ona je glumica, ja ću da te oženim s njom. A on kaže, pa Boško, ja sam monah, ja neću bilo, da se ja žetim. Ja se okrenem, samo kažem, Hariška, ja ću te oženiti. Kako ima već? A on samo viče, joj Boško, ubit ću ja te. Ja sam monah, ubit ću ja te. Čovek vozi, da. Gleda retrovizor. Ko, gleda, ko ste vas troje? Gleda Boška. Izvinite, gospodo, ko ste vi? Znači, u trenutku ono neka banda koja će da me ubije. Znate šta, ja se izvinjavam, ali ja moram ovde da sad svratim, da vas ostavim. Izvinite, nešto sam se setio da sam zaboravio. I čovek nas posle 300 metra ostavi u šumi nekoj onoj. Lipovačkoj šumi. To još skrene, pored nekog konja nas ostavi, pored neke štale. Ništa, nastavljam avanturu, Boško, Hariška i ja. Naravno, on usput nudi gibanice, nudi nekog žita, kolač, ili je bio na parastosu nekom. I onda sad on nas hrani. I tako izlazimo u jedan drugi auto, u treći, i dolazimo u Ljig. I Hariška kaže, ja se izvinjavam, ali ja imam jedan veliki greh. Porok ima veliki. Koji porok? Mnogo voli da pije vode. Vodu voli da pije. I onda odlazimo u jednu kafanu preko puta, koja je u stvari kao kiosk. Ma, ko kiosk? Kiosk kafana. I on kaže, dobar dan, da li mogu da vas zamolim za jednu čašu vode? Jednu. Uzme jednu čašu vode, da meni, da popijem. Molim vas, jel možete još jednu čašu vode? Gospođa da još jednu, da Bošku. I uzme treću čašu vode i popije. Tako da smo tu avanturu sa Hariškom nazvali monah koji je popio tri čaše vode. Pre mesec dana jedan kriminalac me vozio, inače operiše u Brazilu i odmah mi je tvrdio da nije nijedno ubistvo počinio, mada ga
naterete za 6 ubistava u Bosni i San Paolu i rekao je, da li mi veruješ? Ja ne lažem. Ja sam rekao, ja ti verujem. I on se odmah raskravio, imao je kapu, 27 godina, prelep mladić. Rekao je, znaš, ja hoću da se preoplemenim. Ja čitam svete tekstove Vladete Jerotića i hoću da postanem dobar čovek. I ja sam ga podržao u tome, rekao sam kako ja malo živim. On je rekao, ajde, odbacit ću te 50 km, odbacio me je. I kad sam ja izlazio iz auta, on se uhvatio za volan i počeo je da se dere. Hoću da budem bolji čovek, hoću da budem bolji čovek. Ja sam otvorio vrata i počeo sam da grcam od plakanja. Ali prvo, prvo, se, prvo. Mir. Da? Mir. Prvo mir. Učini nešto lepo, učini nešto dobro, učini nešto vešto. Učini nešto. Pre neki dan išao sam 8 km, to je bilo negde oko sat i 30 minuta, automobili šibaju 130, 150, niko me ni ne primeti, ja stavljam ono palčinu, moli, ali nema nade. Pomalo čak utrneš od umora, pa čak i tog osjećaja da ti niko nikad neće, uvek mislim nikad mi neće stati u takvim trenutima, a onda dođe neki tip, staje, vrlo prijatan, ide baš do Novog Sada, usput mi kupi limunadu na benzinskoj pumpi i ja sam radostan da sam istrajao, da sam izdržao. Veče, jel mogu s vama do rudnika? Prošlo je godinu dana, stao je taj čovek, on mi je rekao, Burazir, ti znaš ko sam ja? Rekao, da, ali ajme malo podsjeti. I onda je on rekao, to je ona priča, se sećaš kad mi se desilo ono u kafani, ono sa ženom i tako dalje. Jer mogu da ti se zahvalim, sačuvao sam brak, dosta sam se izlečio, dosta sam izdržao i evo nastavljamo da trajemo. A pitao je on odmah mene, kako ti sa ženskom? Rekao, sad me ostavila pre neki dan jedna žena. On je rekao, mnogo mi je žao. Autostop je jedan baršunasti, bogatstveni put na kome saznaješ šta je čovek. Možda ne treba da ga pitaš ko je, ali treba da ga pitaš kako si.